Neke pojave u našem društvu ne jenjavaju baš onim tempom koji smo želeli, kao na primjer razne vrste nasilja, pogotovo navijačkog nasilja, i nekako s vremena na vreme odjeknu vesti koje nisu ni malo optimistične i zbog toga postoje različiti projekti koji nekako nas navode da razmišljamo u drugom smeru i da shvatimo koliko je važno da se sa ovakvim društvenim anomalijama borimo. Itana Miljanić je sa mnom u studiju emisije za Beograd i upravo govorimo o projektu Reci ne navijačkom nasilju. Dobrodošla. Hvala, bolje te našli. I sada kada govorimo zapravo o iskazivanju nasilja na sportskim manifestacijama i kada govorimo o mladim naraštajima, zapravo ka čemu je projekat fokusiran i koncentrisan? Pa ovako, mi smo, ovo je sad, moram da kažem, već 4. godina za redom da mi radimo projekte protiv nasilja među mladima sa Internacionalnom policijskom asocijacijom i da se zahvalim i Ministarstvu omladine i sporta koje nas zdušno finansira ove projekte već godinama. I da kažem da smo, eto, tokom tih, da kažem, prethodne 3 godine i sad ova 4. imali jako mnogo razgovora sa mladima i tokom naših radionica, pošto su naše radionice prošlo preko 2000 mladih iz 50 gradova i opština u Srbiji. I hteli smo, prosto kroz razgovore sa njima smo shvatili da je to navijačko nasilje jedan od jako velikih problema koji su na lokalu prisutni među mladima. I dakle, to neko vršnjačko nasilje njihovo se dosta počelo svoditi na to. I eto, da kažemo, kroz razgovore sa njima, kroz razgovore sa nastavnicima, mi smo negde došli do zaključka da nešto moramo da radimo na tom pitanju i onda smo zajedno sa Internacionalnom policijskom asocijacijom osmislili ceo ovaj projekat i osmislili program obuke. I zapravo ono što ćemo mi raditi, što se malo razlikuje metodologija ovog projekta od onih prethodnih naših dosadašnjih, jer smo mi radili direktno sa mladima. Dakle, išli smo u škole, držali im tamo radionice, a ovog puta smo to malo promenili, pa ćemo raditi sa nastavnicima i sa predstavnicima kancelarija za mlade. I imaćemo, dakle, pozivat ćemo timove iz gradova, tim će činiti jedan nastavnik i jedan predstavnik kancelarije za mlade koji će zapravo zajedno držati radionicu. Ono što je tu, da kažemo, inovativno i novo je što su nastavnici, da kažemo, predstavnici starijih, a predstavnici kancelarije za mlade su ipak njihovi vršnjaci koji će imati sa njima tu vrstu vršnjačke edukacije. Mislimo da bi taj pristup mogao da donese jako velike rezultate, pa smo, eto, da kažem, u tom smislu i A kako će teći edukacija? Kroz kakav vid druženja, po znacima navoda, sa mladima? Evo ovako, kako smo mi to, da kažemo, sad smo još uvek u toj nekoj pripremnoj fazi, rade se brošure, rade se priručnici, pošto sve što se radi u ovom projektu radi se namenski. Dakle, kako ćemo ovo sve sprovesti, imat ćemo jedan otvoreni poziv u kome ćemo pozvati sve opštine iz Srbije da se prijave za učešće i onda ćemo, da kažemo, nekom vrstom selekcije, odnosno da vidimo ko je tu od nastavnika, predsednika KZMO-a zainteresovan, motivisan zapravo da posle te rezultate multiplikuje i na osnovu toga ćemo raditi selekciju. Odabrat ćemo 10 timova iz 10 različitih opština u Srbiji. Gledat ćemo da ta rasprostranjenost bude regionalna, da pokrijemo što veći deo Srbije, jer ti timovi mogu da putuju i u susedne gradove i ono što je nama zapravo ideja, mi ćemo njih da obučimo na temu borbe protiv navijačkog nasilja kao teme specifične, a obučit ćemo ih takođe i načinima i metodama držanja radionica. Tako da ćemo dvodnevna će biti obuka, bit će održana ovde u Beogradu. Iz sredstava projekta ćemo da pokrijemo sve troškove za naše učesnike i ono što je ideja je da oni zapravo od toga što nauče ovde posle drže radionice mladima na lokalu. Ali koliko oni uopšte mogu, dakle, sa mladima da imaju uspeha i koliko je to je jedan deo priče, dakle, nasilje na stadionima ima duboke korene i široke, ali hajde da se nekako fokusiramo na ovaj segment, pa sada na osnovu istraživanja i onoga što ste ispipavali kao puls mladih i naroda, koji deo zapravo čitave priče je ovaj koji vi radite? Pa mi smo... I trudite se da nešto učinite, da. Tako, mi smo prevencija. Ono što je, ja mislim, onako jedan veliki problem u našoj državi generalno, a to je što se mi fokusiramo na lečenje problema. Tako i na posledice, umjesto na prevenciju. Uostalom, to nam i ovi nemili slučajevi ovog nasilja, ubijanja žena,
u posljednjih nedelju dana koje smo mogli od kojima smo mogli da čujemo isto tako govore. Dakle, sa ljudima se ne radi unapred. Ono što mi smatramo kao najefikasniji metod, to je znači, edukacija mladih. I zato mi sprovodimo ovo što radimo, jer kada vi njima, kada ih dovedete, da kažemo na tim radionicama, mi se trudimo da ih dovedemo do toga da razumeju kako se žrtva osjeća. I mogu reći da evo, prosto imam dosta iskustva u realizaciji radionica tokom godina. Jeste, različito ste radili vezano i za decu, i za nasilje, i uopšte, dakle, informisanje kako se ponašati. Različite teme i moj prethodni posao, nevezano sad, kažem, za ovu bezbednost, prosto reakcije omladinaca kojima mi dođemo na radionice, meni govore da mi radimo pravu stvar. Mi imamo, dakle, preko 2000 učenika je učestvovalo, svi oni su popunjavali evaluacije na kojima su onako vrlo detaljno govorili o tome da li smatraju da je ova edukacija bila korisna, da li su naučili nešto novo, šta su novo naučili, šta im još treba od znanja i veština. I mi zapravo na osnovu tih evaluacija, njihovih direktnih, radimo naše programe i pravimo programe koji su, da kažemo, urađeni na osnovu analize potreba. Dakle, ne radimo eto čisto da bismo im nešto tamo ispričali, već želimo da to ima nekog efekta. Mnogi mladi nam se javljaju posle naših projekata i posle radionica da nas pitaju kako da se uključe, što je meni, da kažem, onako veoma mi je drago, pogotovo kad čujete one čuvene komentare kako su mladi lenji, kako neće ništa da radi i tome slično. Onda ja izvadim moje evaluacije i kažem evo da vidite da nije tako, samo prosto mladi nemaju mogućnosti. Da. Sada, kakav ti je utisak s obzirom na toliko veliki broj susreta, razgovora sa mladima, za čim još postoji potreba? Dakle, bavili ste se kao organizacija Tvoja Srbija, ako se ne varam, dakle, i internetom i nasiljem preko interneta i nasiljem nad decom, jel? Šta je još kao gorući problem? Ovo je sad neka druga vrsta nasilja, ali ne samo da govorimo o nasilju, hajde da govorimo o još nekim problemima. Pa evo da kažemo ono što je negde moj lični utisak, ne govorim sad uopšte niti ispred organizacije, mada stav bi podržala svakako, to je netolerancija. Dakle, kod nas, u našem društvu je jako veliki problem biti različit u bilo kom smislu. I mnogo se nekako od malih nogu deca uče da mrze, da ne vole sve što nije ono kao što su oni. I tu je, ja mislim, zapravo između ostalog i srž svih ovih problema koji se tiču nasilja među mladima. Tu je i to digitalno nasilje, jer tu je uvek ti si ovakva, ti si onakva, ti dolaziš iz ovakve porodice, iz onakve porodice, ti ne možeš s nama da se družiš zato ili zbog ovoga. A bilo je toga i uvek. Mislim, možda u manjem obimu i drugačijem. Jeste, pa kad smo mi, da kažemo, bili mlađi, jeste takođe bilo toga, ali je malo bilo drugačije. Društvene mreže sada i sam internet daju anonimnost. I daju, da kažemo, napadačima... Moguće da svako ima mišljenje. I tako je, i daju napadačima hrabrost. Mi kada smo bili, da kažemo, kada se to dešavalo u naše vreme, kada smo mi išli u osnovnu školu, neko je morao da te pogleda u oči da bi ti rekao to što ti kaže. A sada to može da napravi lažni profil i da maltretira koga god. A sankcije? Da, šta kažeš na osnovu razgovora sa mladima? Evo, dakle, pomenula si neka vremena u kojima smo mi odrastali, tu smo negde slično godišta. Dakle, bilo je, možda nismo imali toliko hrabrosti da krenemo za nekim svojim mišljenjem. Negde smo više pratili savete roditelja starijih. Danas klinci vrlo dobro znaju šta hoće. Sad samo, da li u tom nekom periodu jasno brane svoje stavove? Imaju li negde snagu da krenu putem svog mišljenja ili im je važno da budu deo te vršnjačke grupe koja u nemalom broju slučajeva nije ni malo dobra? Pa nekako, evo, moje iskustvo, da kažemo, do sada je poprilično ta masa je vrlo povodljiva. Prosto, kada ste tinejdžer i kada gledate, kada mrzite svoje roditelje i kada ste u toj nekoj, da kažemo, buntovničkoj fazi, prosto imate potrebu da vas vole. Da ljudi, da prosto budu, da kažemo, da imaju lepo mišljenje o vama i onda često mladi posežu za raznim pogrešnim koracima da bi bili u centru pažnje i da bi imali naklonost
svojih vršnjaka. I evo, na primjer, sad čuli ste sigurno za ove slučajeve, na primjer po Rusiji, ova igrica Plavi kit, gde se gomila dece ubijala. Meni to eto, prosto taj deo mi ne dolazi u glavu. Kako je moguće i ta vrsta, kako kažem, što kažeš, povodljivosti. Tako je, do koje mere je zapravo njima stalo do toga da budu bitni, da se o njima priča, da budu u centru pažnje, da budu deo grupe. I tu je opet ono što je problem, prevencija, edukacija. Mi ne učimo decu, mi dajemo deci tablet, detetu od 3, 4, 5 godina, ne učimo ga šta je tablet, odakle, kakav problem može da izazove korišćenje, u kakav rizik može sebe da dovede. I to je ono gde mi pokušavamo da reagujemo. Moram priznati da možda naše radionice bi trebalo malo i pomeriti na neki niži nivo i trebalo bi da se počne tako i da se priča malo i sa decom osnovnog školskog uzrasta. Do sad smo prosto sarađivali sa Ministarstvom omladine i sporta kojima je ciljna grupa prosto od 15 godina pa na više, pa eto nismo, ali to je nešto o čemu dosta razmišljamo i mislimo da čak ove edukacije, pogotovo što se tiče tog korišćenja interneta i toga, treba svesti čak i na nivo predškolskog uzrasta. Jer prosto takvom se ja imam malog sestrića koji ima 7 godina, koji ja moram vam priznati zna više da uradi od mene. I brzo uče i kažu psiholozi rođeni su u to vreme i nekako oni to lakše usvajaju nego stariji. Upravo tako, kao što je nama kompjuter, kao što smo mi bili magovi za kompjutere za naše roditelje, tako su danas mladi za nas. Prosto koliko god, evo ja se trudila da budem u toku i radim sa mladima i to je i dalje meni moj sestrić iznenađuje svaki dan sa novim idejama i novim pričama i očigledno voli to. Novim alatima, da. Hvala puno, Itana. Tu smo da podržimo i dalje medijski određene projekte koje radite, a postoji navijanje i postojeće uvek u našem gradu i šire i postoje i one lepe strane, pa mi slušamo jednu navijačku pesmu Kiki i Pilotisu, to nekako sačinili, pa sad neka se ne naljute ovi iz suprotnog tabora. Mi sad pričamo o Crvenoj zvezdi i pevamo.